samo interesuje na osnovu čega je sastavio ovaj tekst, ovaj ko nam je poslao tekst. Tekst odgovora. Na osnovu čega je sastavljen tekst odgovora? Na osnovu obrazloženja predloga zakona, na osnovu amandmana, na osnovu diskusija, na osnovu čega? Eto, samo me to interesuje. Ovo je predlog za odgovora koji imate predloga da se on izmeni i dopuni na prošloj sednici. Ja mislim da treba da se... Pre dve sednice je podeljen materijal svima koji su bili i u pisanom obliku, da bi mogli da pogledaju i da se Pa video sam ja, Đorđe. U redu. Nije problem to. Video sam ja, pročitao sam. Samo me interesuje, znači, ovaj koji je sastavio ovaj predlog odgovora. Na osnovu čega je napisao predlog odgovora? Na osnovu predloga zakona, na osnovu obrazloženja, na osnovu analize koje su išle uz obrazloženje, na osnovu amandmana koji su podneti tokom rasprave, na osnovu diskusija povodom rasprave, na osnovu čega je sastavljen ovakav odgovor? To je prvo pitanje. Dobro. A druga stvar, ja mislim da ovaj koji je pokrenuo inicijativu kad je u pitanju ovaj zakon o porezima na imovinu, da je duboko čovek u pravu. Da je duboko u pravu. Da je tim navedenim članom zakona o porezima na imovinu prekoračeno ovlašćenje koje imamo po Ustavu da regulišemo te oblasti i da je prosto ovo neshvatljivo ako je imovina na teritoriji Republike Srbije, da osnovica za porez na imovinu ne može da zavisi od lokalne samouprave, da li se ona sastala ili se ona nije sastala. I to je u krajnjem slučaju prekoračenje ovlašćenja koje ima Narodna skupština kada je donosila takav član 5. čini mi se stav 3. i 4. zakona o porezima na imovinu. Znači, imam jedno pitanje i imam jedan svoj stav. Stav ću da izrazim i prilikom glasanja o ovom predlogu odgovora, ali bi mi bilo drago da saznam na osnovu čega je sastavljen ovaj odgovor. Eto, samo na osnovu čega. I šta bi moglo da bude izvor za odgovor? Predlog zakona, obrazloženje uz predlog zakona, amandmani na predlog zakona, diskusija povodom predloga zakona, stav vlade kao predlagača povodom člana 5. Znači, nešto je moralo da bude izvor na osnovu koga je pravne stavove zauzeo onaj ko je sastavio ovaj papir. Jer ako nije to izvor za ovakav odgovor, onda ja ne znam šta bi moglo da bude drugo. Ja ovo sve postavljam samo zbog toga što smatram da postoji trajni feler, znači nije to od danas, znači odavno, trajni feler postoji u Skupštini, što predlagači zakona daju skromna objašnjenja uz predložene članove. Šta se dešava? Obično se u obrazloženju prepiše tekst člana sa svim onim manama koje ima i normativne i logičke i tako dalje nedostatke u samom tekstu člana. A onda iz diskusije treba da se vidi šta je opredelilo većinu kada je nešto odbilo ili nešto usvojilo. A mi za 99% članova svih naših zakona nemamo stav većine u raspravi. Zašto? Zato što nije ni vođena rasprava ili su amandmani pisani ovako ili onako i tako dalje. I onda se stvarno postavlja pitanje na osnovu čega mi dajemo odgovor Ustavnom sudu, jer i Ustavni sud se hvata za glavu kad vidi neke naše odgovore. To nije od sada, Đorđe, to je od ranije. A još veći problem nastupa kada se zakaže rasprava pred Ustavnim sudom, pa dođe predstavnik Narodne skupštine, obično neko iz Odbora za zakonodavstvo, i onda se postavlja pitanje koga on zastupa, šta on zastupa, jer predlagač zakona bila vlada, Skupština je izglasala, formalno pravno to je sada skupštinsko. Skupština treba da brani nešto što je vlada možda i pogrešila. A vlada možda kroz dve godine za 180 stepeni promeni baš taj član koji je sporan. Znači, ovde se otvara i načelno pitanje i otvara se i ovo pojedinačno pitanje. Mislim da onaj koji je podneo inicijativu da je potpuno u pravu, potpuno u pravu, jer mislim da se pokretač ove inicijative na pogrešan član Ustava pozvao.
nije trebao na član 21, nego trebao na onaj tamo gde se priča šta je u osnovi poreske politike i tako dalje. Ali ni to ne sputava Ustavni sud da usvoji ovu inicijativu i da utvrdi da ovaj član nije u saglasnosti sa Ustavom Republike Srbije. Eto toliko. Zahvaljujem, kolega Krasić, ja nisam bio u startu razumeo pitanje, zato sam tražio pojašnjenje da li je pitanje usmereno u ovom pravcu u kojem ste sad pojasnili. Znači, odgovor je pripremljen na osnovu analize teksta zakona i stavljanja u međusobni odnos odredbi Ustava i zakona koji je u važnosti. Na osnovu toga je i sačinjen predlog, jer je činjenica da oslanjanje na stenograme u vreme kada se ome raspravljalo nije baš pružilo nikakvu posebnu mogućnost za to. I ovo je predlog izjašnjenja, prema tome ovde smo svi pozvani da ukoliko ili da izrazimo svoj stav ili smo imali mogućnost da predložimo kakvo će izjašnjenje da bude. Da li se još neko javlja za reč? Ne, hvala, zaključujem diskusiju. Stavljam predlog odgovora Ustavnom sudu povodom postupka za utvrđivanje neustavnosti odredbi člana 5 stav 3 i 4 zakona o porezima na imovinu pred ovaj odbor, koje je za to da se Ustavnom sudu dostavi odgovor u tekstu kao što je predloženo. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11, protiv 1, uzdržanih ne. Konstatujem da je odbor doneo odluku da se Ustavnom sudu dostavi izjašnjenje kao u predloženom tekstu. Otvaram diskusiju po 6. tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem diskusiju. Molim odbor da... Ali sad se pojavio tek u sistemu. Izvolite, kolega Krasiću. Pa ja mislim da je ovaj drugi predlog delimično opravdan, jer i meni je stvarno neshvatljivo kada Agencija za privredne registre napravi svoju neku tehničku ili bilo koju grešku, da bi se to ispravilo, onda stranka ponovo treba da plaća taksu da bi oni ispravili svoju grešku. I taj deo ovog njihovog predloga stvarno podržavam. I mislim da katastrofa koja je nastala sa Agencijom za privredne registre, nek nam samo Bog pomogne kako ćemo iz toga da izađemo. Toliko. Zahvaljujem, kolega Krasiću. Pošto se niko ne javlja više za reč, zaključujem diskusiju. Stavljam na glasanje koje je od članova odbora za to da se u predloženom tekstu dostavi odgovor Ustavnom sudu povodom inicijative za pokretanje postupka za ocenu ustavnosti odredbe člana 3, tačka 3, člana 14, tačka 5, 7 i člana 17, stav 2 zakona o postupku registracije Agenciji za privredne registre. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11 članova odbora, protiv 1, uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor doneo odluku da Ustavnom sudu dostavi izjašnjenje kao u predloženom tekstu. Ovim je dnevni red iscrpljen.